Slušaj, slušaj, ja ovakav sve kad sam ušao i vučam se po terenu i presvečano, ali kad vidim Robija kad uđe... Nemoj, smo pričali... E, ovako, ispred mene stoji ovako. Stoni, pomeri si dobro što sam stavio desno, idi pomeri se desno. On je ekipa, on krilo meni. Već smo pričali, već smo pričali. Nakon dodale Pehara očekujemo proglašenje. A stoko smo pljuvali, nema više, evo kako sam. Šta su pljuvali? Ne, ne, nismo ga pljuvali. Pa četiri trenera za četiri ekipe. Mora malo krvi da... Ma kakve krvi? Što kaže Radovan Trećić, da dođe smo ljudi. Pljuvali. Prvo treba da ukapiramo da se sportom bavi. Dobija zahvala. I upravo očekujemo pozdrav. Da je ovo kolektivna igra i da nije došlo na kasnije. Da vidimo kako je lepo. A znam, ja pričam to stalno. Ali kažem ti, to je to što žene godine, pa to nema. A igro si kao na znanje. Nije lepo, to je jasno. Da ti kažem, ovo je... Nije lepo, to je jasno. Nije lepo, to je jasno. Dale, Avera me baci mi na ovu stranu. Starter, dva u 46 minuta. Od tad se nije pojavio do sada. Znači, samo ga nema u šestom kolu. Zato, koliko ima odnos takav prema futbolu? Da bi toga neko sklonio na drugu prvu. Ne bi mi sklonio, reko vidim. Ne bi mi sklonio, ne bi mi sklonio na noću trenera. Imao bi, gde si penjero kurac, što kaže da trenira životu, da se ne zaplete. A ne, ma najozbiljnije mi si, ako voliš to. Evo crvi ja, ko evo crvi? Vidi bre, a kaže meni neko u 16. da je neko da mi sve u zonu. Ovo je, stani, ja ću zvati. Niko, prate, ne dostaješ vode, Niko. Ne dostaješ, da svi gledaju kad im... Ne, to ba. Oho, tako mogu i ja to vidim, da tom pojde mali kudovi. Dali... Ništa, vidiš ti recimo, ovaj... Ovoj viski je došao sa 18 godina. Polova na nosu. Kod nas je nekad i ovaj veći godina već kapitan se vraćao, ali problem je u glavi. Vraćao je ovaj sa radom, tamo je najbolji svega. Da, naigrao se prve legije svega. Znači ko se svi kasne, pođeli ovako. Da ima glava. Ajmo, crveni! Ne, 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 od ovoga, od ovoga. Da ima njegovu glavu, da razmišlja. Da je ozbiljan bolista. To je igrač, dva poteza, tri poteza, nema. Igrač je ovaj što je igro, ovaj kaže ja igro. Ja igro tamo, igro ovamo, igro na podnjutu, igro na... Pričaju kao pa na ubu, pa kad doće i svoga da ospore. Onda kažu, neki čuvo Zaju, a Zaju 16 godina bio u Zvezdi. Čuvo kad ima 14 godina, neki čiko 30 godina. I kao nije ga Džaja prolazi. Mislim, ali više prilike ne igra i taj čita, ne sveći se ni njegovi više da igra u futbol. Sad stavimo Slavka malo da igra i da ga čuvaju ovo. I jednog dana, znaš, ono kao, nije prošao i ovu. Pa ne bi mi prošao. Slobio bi mu noge, nemali mu mapu, jel? Samo kad bi ga stigao, samo da ga stigaš. Da, da. Samo ako mogu da ga, znaš kako ja kažem prvi, kad sam već bio malo vremešni igrač. Ali da je brži da nije jači, ako je jači da nije brži. Ako je jedno i drugo, to može da mrziš. I ako imaš dobar vid da zapiši u tvoj tablici. Ajmo, ajmo, jači si njega! Samo, slučaj ovakav. Kakav je, dobimo ovaj stanki u tako. To je ekipa koja je, recimo, ne znam, zvona jaka, da razmišljaš kako ti da ostaneš. Ako ono kada čuješ ispada tri, ohoho, dođeš. Jel ima i mešetarenje, ima i svega, ti si mnog.
A već ima ko je kome dužan, ko s kim radi. Osam igrača ima u četiri naša. U raznoraznim periodima. Ken je igrao kod nas, opet nije mogo da igra i jedno kad je ko? Ken je već kad ima prije. Jedno što je već nije mogo da igra. Ken je već mnogo za mnogo. On mogo je da igra, već on je bolje u radnih priko. To što je znovac, pa da igra jedno što je vreme i tako. Da u želji. Ono da on zna što je znao. Nije to to. Opasnost. Onda je primio. Ja rekao, nije voda prva svira kontra. A on je dobro domaći sudija. Ovo je na... Ruca pravi šest. Pa ne igra im onaj dvadesetica juče što je bio opegla Beteksa dva puta. Ovo je ga, ko iz autobusa ga izbacio ono? I ovo je pao. Ajmo dire, ajmo dire! Ovaj loše utrčava. A, Mare, daj goj, evo! Treba je zile jako. Šakić, mnogo dobro igra. A pazi, on je na... Lako, ne igra! Evo, šta mi će? On je igra dve godine u Rumuniji. Ajmo, kako snimati. Snima to. Ne snima ništa. Snima to. Prvo ti pa ja. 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 Gazi, cale, linija, linija. Ajmo, Sale! Ajmo, sad svojmu! Vidi ona je! Vidi ona je! Čekaj, Sale! Izradi ga tu! Kako je? Sudija, sudija! Gledaj bre! Tako je, na brzinu sam! Mi za gola. I za Bekmana. Na ovo što Marić leti. Olja paradira. Da, ovo je klempa ova. Postavi i ovaj sred. Uje, vani. Ajmo! Gazi, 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 gazi! Vidite malo. Aj, je viski. Idi, dečko. Ali puni. Razvuci, razvuci, razvuci. Crveni, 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 crveni. Nemojte, uđite. Ne zna. Jedan je kizati na njega. Ništa od toga. Nije rođen što. Kada prdne? Ništa opušteno. Ne izlazi, ne izlazi, ne izlazi. Tu.
reče i tata i kaže ne voli. Do kraja, do kraja! Ajde, ajde. Prva ekipa, jepo. Petra. Petra Pana. Stani na prvu, bre! Dosta dalje. I da vidimo da li ćemo biti prilika za fudbalsko jedinstvo. Mitrović. Leđa! Kažite mu leđa, bre, alo! Moram ja da mu kažem. Tu odmah dupli! To Darko prodaje, to Darko. Reci, rekao mi je tata. Važi. 2-3 čaše. Sredina tu, sredina. Čekaj loptu tu. Ništa toga, ode loptu. Kad jedno čeka 46 minut, premi tu se trese da izvede svi trojica. Kako ne? Ne znam, vraćaju nazad. Da nije bilo bonus. Drži Kena! Da nije bilo bonus, znaš kad bi igrao zonu? Nikad, oni bolje da naprave. Hvali se mnogo. Pa da, to je bilo nekad. Ništa toga. Ko je Englezu što imaju? To je bilo. Pa imaš udao ono u 20 udu. Pa evo, kod nas su se sve... Ne, zove netalentovan isto 21 godine. Kod nas su se sve... Pa ti sudija pičko jedna, jedva ću ti mamu pičko ja. Znaš? Da produže, da si omladinu i 19 godina. A, pazi, sjeti me što su postali srednji prvaka, evropski prvaci su 19 godina, i sjeti me što su postali kod nas ti igrati od 19 godina ili ne igrati. A ti god su prvi ljudi na redu. Strahinja, strahinja, hoće vam dati godinu dve dana da... Tu sedite, nema mesta nigde. Nema nigde mesta. Tamo ima jedno mesto. Šta je to? Pa juče sam usne sjebo opet hoće, ali nisu ove iz ovoga, iz Maksija. Ajmo! Dobro. On posle dođe.
6. Radi ga tu, radi do kraja. 320. Bravo, bravo. Na odbijenu tu! Leđa, leđa! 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 Neki je mini. Gdje je mini? Mada je Turčin teža. Leđa! Bravo! Gdje je mini? E, gre, braće, braće. Ojedi ga tu, bre! Do kraja, bre! Tako je! Da! Dva braća! Leđa! Vi nam pritaju, vrata! Lepo ovo iskoči, lepo istrča. Ma, istrča fantastično, dečko. Tu, tu! Da me ti izlomi. Tako je! Tako! Igra, igraj tu! Dalje, dalje, dalje! To je druga dimenzija. Svijet? Ništa od toga! Uzmi igrača, bre! Uzmi igrača! Sudija, ti ništa ne vidiš, bre! Ovo je ofsajd! Šta je ovo slobodan udarac? Sve se na slobodu na to. Čekaju prese da imaju takvu situaciju da. Luka bre! Ko zna kad će imati neku pošti na ovom turniru, Ognjena Marija 2014. To je njihov robot. Mali je odličan. Koji broj? Ovaj, gledao sam da juče imao, ima tako ne. Ne zna, ne zna, ne zna, ne zna. Da li su vam go na kvarno, bre? To su pičke, bre. Tako je, gazi. Ne, brat, čuj. Pusti ga da go na prazno.
Stani tu, bre, samo. Nek se vrti u krug. Stani tu, bre. Stani. Ništa od toga, samo stani u mestu. Stani u mestu, stani u mestu, samo. Ništa od toga. Sudija, gledaj, bre. Šta sviraj sad, pičko jedna, smrdljiva ona. Imate momci drugo poluvreme. Ovo je tek početak. A vidi ovo, a vidi ovoga što je dao. Kako presetno, čistu loptu. Tako je. Gusi, gusi, gusi. Hajde, kole. Daj mu stranu. Baš polje. Kako trči smeš? Aj mali, ne znam šta te vrti u krug. Lepo mu vidite golma stopka, znači ima da iznosi zlo. Meni je nešto tamo bre, halo bre. Leđa, sale! Rupa, rupa, rupa! Vuči se za! A gledaj beka kako se vraća, ne gleda lopu. Postavio dupe gdje treba da mi ga lopu. Pa ima viš koliki je. Razvijen je. A ovaj, ovaj razmišlja. Rak sam, ali dobro. Ja, ljudi, ovo ga. Istrči, istrči, do kraja! Gdje? Nešto tako? O ja! Odlično, sigurno. Tako je. Ale! Pa to treba da ne nađu loptu kad je ti iskućaš.
Daj ti im na prazan god, daj go. Daj mi onda. Vrte se samo u krugu, to ga nema ni. Lako, ne možeš bela daj. Ne veze, ali daj mi opet šljur. Očekuje priliku, ništa toga, tu. Tu, tako je, dečko. Sad si izađi tu, sad to. Centar šut! Tako je, radi, tako je, sigurno, odlično. Leđa! Daj mu sad. Ajde, majmo, šone! Pao, sine, lakše malo, ići ti kući. Jaki je ono. Dalje mi! Evo, sami sebi će da je go. Upližaj mu tu, do kraja. Ajde, mači. Tako je, povuci mu. Još. Ajde, mači, mači. Tako je. Nek ti da karton, Nema veze, kole. Daj mu karton. Tako je. Nema veze. Daj mu crveni, bre. Gol, može crveni, može plavi. Jedno je žuti, ono što je žuti. Zašto plavi? Ajde, brata. Ajde, sveti udari u prošli. A da, ovaj uvijek ga i prošao. Jes. Viski! Ajde, pusti ga, nema veze. Crveni karton. Viski! Ja ću još ušio 30. Oni, oni 20. Ha? Pa nema šanse. Dalje, zjeba, ajde. Ne može, grle. Sina, nemoj. Nemoj, jebeš, utaču. Dobro, mače. Daj mu crveni, brate, šta divlja ovde, bre. Dobro, mače. Beži, nemoj, bre, Ubi dete, koska pokrije. Ne, niti ga pipi. Ken, bolje da ti dao crveni. Posle napiši prijav. Pošalji Bojanu. Gde si, ke? Mlađi mora pokušati. Kolego Martin. Aj, proba pokušati.
Sine, bar pokvasi čarapu da banje otoka bude. Najozbiljnije, ohladi. Pa ne da, ohladi, ne dobije otok. Led mora odmah. Pazi, na ono bilo rutina, prvo utakmica nije bilo okruženje, pa ne može. Nije, nego ne može krva da dobiti za utakmicu. Vidi bra, dva brata. Ko je stari? Ko je stari? Ko je stari? Treba se učiniti da dobije žugaja zove krva. Ne, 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 ne,
Tako je, do noge tu sam. Jel sve čekat jel? Sad bi bilo lepo da sudija, ne znam kako je znamo. Ništa, ništa, ništa od toga. Priđi, priđi, priđi tu. Tu sine, ne boj se, izađi, izađi slobodno, slobodno izađi. Izađi tu. Ista, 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 ista. A mene ovo pešta, a ja ne platim. Po starom. Ništa od toga. Stani u mesto samo, kopaj se. Tako je. Tako. Ko da ništa nije bilo, tako. Pomogli tu, pomogli tu. Prva tu. Ja. Ova ima dve leve noge. Ko tebi dade da igraš fudbal? Odmah sam vidio da nema gola. Razvuci tu. Idi do kraja, do kraja, do kraja, isprati to. Tako je. Tako je, pusti tu sad. Ne znam. Bravo. Bravo Šaka. Ja. Bravo Šaka. Daj odmah, daj mu odmah preći. Evo, ponovo 39. minutu Strelac Šakić. 2-0 za Fudbalski klub Pijenik. Mali izvrška. Idemo na remi. Fali im još samo balon. Onaj seljački tamo. Sudija ništa ne vidi. E, moj sudija. Ti treba da sudiš za prvu ligu, Baja. Tebi ne pomože nikakvi doktori, brate. Pa što si za njega loša? Ja baš da pitam. Da to je to neki burazer tamo. I su igrali zajedno. Penzija, ba evo. Pa nula. Koliko je više? Ja više jedan. A dobro da se mam, ja ne mogu. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Ja ne mogu.
sudija, gde ti je pomoćni sudija? Sportski centar Šumice. Ono za 3 minuta 3 gola. Mi 2 iz greške. Nikakav je to rezultat 2-0. One 3, a ti da. Terajte do 10. Nije mi odgovaro nikad, bile su mnogo su bile klične ovako. Takav su možda pravi. Mada sam završio sa jednim vadidoš i jednim umro. Umro, što ja kažem, umro. Nije dobio sam neko bio. Vidlička. Ista šema, isto sve. Ajde, samo mi sad. Sad, neću.
Dajte makar počasni! Idi, taco! Tako je! Traži loptu! Ništa toga, do kraja, do kraja, do kraja! Do kraja, jedan na jedan! Tako je, viš da ne znam. Neka kaže navija, za koga da navija? Pa da, Brate mili, ko da...
sve po glavi sa fašom. Ja mu govorim, on udara. Tako, ule, Gagija, Gagija, još. A ja ću ovak da mučim. Ma nemoj, to nemoj. Ma nemoj, nemoj, nemoj. Abo, ti zlo. Svizaj. Svizaj. Ja da digam za jedin. Kriminac za jedin. Dvojica, Krle, sviraj! Ajde! Ajde! Igrao. Znači, jedinstvo. Šumadinac ili Šumadinac jedinstvo, kako hoćeš. Šumadinac. Bolje nemojte, kad budemo 12. Odakle ste vi? Ja? Kako misliš odakle? Gde živim ili u Beogradu? Idi do kraja, do kraja, do kraja! Sudija, sviraj nešto, sudija bre! Pičko jedna smrdljiva ona! Jebem te usta, ja ona! Ajde, čuti! Ajde, čuti! Ajde, bro! Baš primer deci ovde kako treba psu. Tu je kamera, bolje ne. Malo. Na
Opušiš mi hilu. Ivana, više! Ivana, te! Ivana! Smaraš! Puste želje. Rešiti derbi, Zvezda Partizan. Vidi, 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 vid
sliku volim ovako, ali krenu na telefon i Uđi u gol s laptom! Čale,
Svako ko prolazi da bije. Udari, pazi. Dobro, gledam kako je bube. Ja jedan! Jedan, jedan! Kako, zdravo? I lobi kad je. Co ja? Oto! Di jedan? Da! Baci to! Da! Lepo sam ti rekao da ne ideš. Ti rekao da ne ideš. To ne valja. Ne valja. Kada povraćaj je ovo. Da. To. Bija ovo je. Potraga ti je ovo. Ja. Kako boli stava. Dovoj pet. Petar pan. Hvala, gdje Petar, nimate kamera. Evo ti ga tamo. Thank you.
da. Da, kao što je. Samo što je ovdje ovako. Njega sam se ovdje išak vidio. On je udario. Gdje sam udario? Da, da, vole. Njemu krv. Jesi ti dobar? Zbog tebe ću dobiti batine. Jarove! Udario brat. Pa ga je posle mesec dana ubacio u kasu. Gle, prvo, gle se dobro. Ajde, nego.
ja mamu ti jebem. Bio je penal. Ja navijam za plavu. Znači čuvaš da leko. Tebi je viski ujak. Malo, slušit ćeš. Slušit ćeš, ne, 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 ne
Sjedite tu, pa gledaš to ovako. Sjedite dole. Ja, gledaj, gledaj. Beži sa moje stolice! Ti nemaš ti grebe, ti su kapini, te ne beži sa mnom ništa. Beži! Evo to, da vas to osjećam. Dođi, ona vozi roler i ona vada mene za ruk. Jel vozi roler ili ova da se okrene? Vidi, da se okrene. Jel vozi roleru ili roleru ili jedno roler? Roller. Kako si rekla? Roller, ne znam da kako. Vozi roller. Roller ili jednu roller? Vidi, ja vozi dve roller ili jednu. Jeli? Nešto što ne radi, on je da, ja i ona obojem jednu. Jednu roller dođe kao skate ovako. Kako smo brzo? I obojem levo ga zvevo. Kako ćemo jedan kako se tako ćemo i danas kad dođemo kući pa mi ćemo otići. Da, možemo ga tada. Ne, ne. Aj. A gdje ti je živi? Ode. Ja sam. Hoćeš? Ajde, vidiš. Pijet ćemo, možemo. Budi u kući. Da budem u kući. Ne, budi i... Pa kada... Mi ćemo imamo kući, mi odmah. Od kutvara, ja ću ostati od igre malo funkcije. Kad vi odmah idete kad smo? Mi, znaš ti dobro smo mi bili jedno napolje, do pola dana bili napolje. Jedno smo bili do 12. Tako mi je ostalo mimo, da se prekli se odio. Rano si nemoj da govoriš ko je bio pravo. Šta tu braća? To ti je dvoje ljudi koji su braku i svađu se u komisku, kako ste oni se prijavili? Da, i onda se pare. Recimo ti i Teodora se svađate, sve mi kajte razvije, ovo je samo za primjer. Ti i Teodora se svađate, recimo... Vi ste u braku nekako godinu. Ko bolje peva. I vi odete u braću i sviđu i oni vam to reše. Da, vi kažete razlog i oni reše, onda pišu. Ti debil! Ne mi volim. Ništa. Proši pa po meni, da ja opet krvam. Tuk Ivana dođu ovako. Ivana, što Ivana radi? Uzme ovako maramicom i ovako. Omsala. I tako tebi sad dođe. Omsala. To vraća ti. I ovako stoji usta. Da, to tako mora, znaš, to mora. Ajde, pokaži kuhat. Vozite se vi kako pada mrak. Ja prisutim da me neko... Da ja ide. Da me neko uoči, da me... Krade. Da me u... Da me... Mene jednom neko lapao. Da me neko uoči. Da me neko uoči. Ja razmišljala, ja brate, šta ako me neko napadne, neko ti ćemo se promenimo, kamo je da ga napadne. I šta si radila? Nekako sam se zvukao i pričao. Pa ne znam, ja idem ovako i ono što ću se izbaciti za vrat. Ja to uhočilo ovako čak. Rekli da ga pipnu, boje se da mi... Šta ga se baš uvrši ovako? Ma ja... Kaži mi ja, ne podaš ga u... E biti. A kako to, kaži, što je sam ne izbaciti? Pozadnje. Pa dobro, tu nisam ovako, ja i ono... I šta ću? Ovako i nogom, brate, udeli ga ovako. Ma ne tako, ovi ne budu što budu. Pa to, da. Ubiješ ga, ti srna kao. Pa jesi, brate. Da, da, dođem ako se kod tebe neko, da me neko ugrade će se. Prosti, ma bre! Pa to je neka pesma, ajde! Nije pesma, ajde! Vam se ovo ti spavaš! Vam se ovo ne mogu da se... Ona mene pita, ja ne malo primu, da se ubiješ na što... Uraj! I meni jebo to što ti gdje mi... Ja sam se ubiješ na što... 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 Ja sam se ubiješ na što...
dođi do moje ulice, se vozim u tvojoj ulici, bre. Idem kod tebe da me neko ukrade, da me neko... Da me neko šije, da me da razvira, neće. Da me ne bi... Ima kombi. Da me ne bi... Ima kola. Ma ne, bre, ima kombi. Ne voli mali. Ima kombi. Ne voli mali, kako izgleda. Thank you.